12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Onaj tim koji po oceni svojih protivnika sakupi veći broj poena, osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen prihvatilištu za decu Beograda. Ko će kome zabiberiti, a ko kome presoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Ja sam otac tri ćerke i uglavnom igram kako one sviraju. Za mene je to najlepši ples. Hoću da i njihovi drugari iz prihvatilišta osete taj veseli ritam radosti, ljubavi. Dame i gospodo, vaš domaćin večeras, Milan Gromilić. Šarmer, šmeker, bajker. Milan je već 20 godina na sceni pozorišta na Terazijama, kao istaknuti član baleta. Ja se pitam već 20 godina, otkud balet, Milana? I, Milane, otkud? Drugar koji je vršio baletsku školu, zajedno smo igrali folklor, dođe i kaže, audicija je neka na Terazijama, pa ajmo da vidim neka što baši. Dođemo tamo i curica mi da baletske patike, ja to obojem, umrem sam sebi od smeha na što sam ličio. Prvi put sam u životu ušao u baletsku salu, prvi put uhvatio štap, video, to tako izgleda. To sam video samo na filmu. Šta je onda bilo? Bule Goncić, tadašnji upravnik Terazija, je rekao primomcu, znate nešto od specijalke? Kaže, šta je to, mislite, solo? Kaže, dobro, solo. I ja uhvatim drugara za rame i kažem, pa ne znam da li vam je ovo dovoljno, uradim zadnji salto. I svi kada sam dobio svoje prvo solo na Ciganima leta u nebo, tako se i završava prvi čin i tako se na bisu radi taj moj potpis ili ti taj salto. Milan je tako postao solista pozorišta na Terazijama, a kao glumac i igrač već je u biografiju upisao najpopularnije i najgledanije predstave svog teatra. Posle velikih igračkih uspeha, počeo je da radi i kao koreograf, sarađujući sa najznačajnijim imenima domaće muzičke scene. Kad si koreograf, prvo si psihijatar, psiholog, pa si tek onda koreograf. Ja se trudim da uvek napravim neku lepu atmosferu, da se svi osjećaju dobro. Samo se Milan i njegova lepša polovina Katarina, takođe balerina pozorišta na Terazijama, u početku nisu baš osjećali najbolje kada ih stave da igraju zajedno. Volili smo se kao pas i mačka. Uvijek smo bili u fazonu kao, ma jao, ne, ona, ne, gde s njom da igram. A kako dođe neki koreograf i uđe u salu i krene da radi, nas dvoje uvijek stavljao kao, pa, gde smo nas dvoje bili? Malo mi je bio iritantan, onako više teatralan, dok ga nisam upoznala. A ja sam isto njemu bila malo uobražena, tako kaže, obražena nadmena i klinka. I onda samo nešto kliknuo, desila se neka hemija. 3, 2, 1, 3, 4, 5, 2. Mnogo si igri izgledaš. Ajmo dva koraka sam, ti i koraka da. 3, 4, 5, 2, 1, 2, stoka! Hemija koja traje, pa nije čudo što je Keti posle 10 godina braka puna hvale za svog supruga. Dobar čovek. Jednostavno je dobra duša, prema svima se trudi da bude korektan, pošten, nekad i previše, i onda se ja ponekad osjećam kao zlica. Sad. Ja sam ubeđena da postoje ljudi koji te ne vole, ne mogu svi da te vole, a on uopšte nema taj, kao da mu to ide mozga isključen. Zato mu je onaj za decu non-stop uključen. Gromilići imaju tri kćerke, Laru, Hanu i Mašu, a ponosni tata je sva tri puta bio uz Katarinu i tokom porođaja. To su tri najlepše slike koje ja imam u svojoj glavi. Rađenje deteta i moje dete kad uzima prvi dah. Podmladak Gromilića je naravno redovno sa roditeljima u baletskoj sali, posebno dve starije kćerke, a glavnu reč ipak vodi ona najmlađa. Zategni koleno, stopalo i idemo. Maša, ozbiljan bandit, ona je ta koja vrti svo četvoro oko malog prsta. Čak ne mi je slatko to njeno što nas vrti ovako oko prsta, smijemo se. Njena je poslednja u kući i tako. Baš hoćeš njima nogice na štap? Ne. Što sadaš kao ja? Ja. Ne. Ne, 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 čekaj da skinem pa. Sve radi sa osmehom. Ne želim.
Iako je tata Milan jedan od vodećih koreografa kod nas, kućne poslove uglavnom koreografiše Katarina. Ja iz mog ugla samo ja radim sve. Nekako mi se sveo dan na neko spremanje. Spremanje kući, spremanje ručka, doručka, večere, opominjanje ovoga, onoga i to nešto mi dugo traje. Sve mi to dugo traje, mada Milan kaže da i on to radi, ali dobro, to je njegov ugao. Ima velike istine, ja sam ono često van kuće, tako da je ona zapravo stub, ja sam samo pokrov. Sad nam je jasno što Milan nema ama baš ni jednu zamerku na račun svoje lepe gospođe. Gospođa, pa ne mogu da je zamerim ništa, rodila mi tri ćerke. Možda ti njoj ne možeš, a ona tebi? Zamera mi što nemam pojam o vremenu. Nekako, kao da ne može da se organizuje u glavi s tim obavezama i onda krenu da se zaboravljaju stvari. Pa nisi otišao, nisi uradio, trebao si. Nije zapis, mora zapisuje, na primjer, ta neka neorganizovanost i rasejanost. Jel u kuhinji takav ili tamo ume da se organizuje? Hvali se da je dobar kuvar. Ja baš volim da kuvam. Dobro. I... Moram priznati da je on ranije mnogo više kuvao nego u zadnje vreme. Znači, u zadnje 4 godine uopšte ga to ne zanima. Večera ćemo proveriti da li je zapamtio bar po nešto od recepata. A jel bar hoće da pomogne kad si ti pored šporeta? Kad smo zajedno u kuhinji, on stalno zvoca. Ja sam u fazonu, samo pomeri mi se. Znači, samo se skloni iz kuhinje dok sve ne bude gotovo. Nemoj da gledaš. Ne brini, Keti. Zvoca će njemu gosti večera sigurno. A i nas živo zanima da ga vidimo u kuhinji. Pa, snaći ćemo se. Ajde, onda gospodine Gromiliću, izvolite, snađite se. Za početak na pijaci. Evo ga, bajker. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro. O, imamo i trubače. Rekade, gadi, gadi. Svega ima. Eto, taman da ovim gospođama pokažeš par koraka. Ajde sad, dosta pevanja, kreći. Pratimo te, ne brini. Kako je svirača imamo ovde na pijaci? Pa ovde bre, živo bre. Obično je tako na pijacama, živo. Lepo, lepo. Jeste lepo. Nego šta ćemo prvo? O, dobar dan, dobar dan, dobar dan. Gde si, dobri moj, vidi ga. Čekaj, ušlo je dobro. Paradajz. Vidi, uzet ćemo. Paradajz, Milane. 4-5 komada ovoga. Misliš paradajza? Jao, vidi kako su. Jao, vidi što su dobre. Misliš papričice? Vidi što su dobre. Vidimo, vidimo. Kako će neko da se oljuti? Ho, ho. Neko od gostiju hoće sigurno. Papričice si uzeo? Šta je sledeće? Imaš rukolu? Imam ti. E, super. Daj mi malo. Neki brusketiće, nešto ćemo da napravimo. Ako ti tako kažeš, super. Super. Šta smo ti dužni? Meri to sve. Sve zajedno ti je komšo, 650 dinara. Brzina, vrlina, idemo dalje. Izvoli. Ćao, hvala vam, momci. Hvala tebi, Ćao. Najbolje. Vidimo se, sve najbolje. I tebi, mislimo večeras. O, dobar dan, dobar dan. Ćao. Ajmo krompir da uzmemo, može? Ajde, druže, zašto ne bi mogla? Sjajno. Kakvi su nam bili ovi trubači, a? Pa, cool. Jel stavljam sad na vagu? Da, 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 slobodno merimo sve, plaćamo koliko smo dužni. Kilo i po, 150, ovo je od mene. Opa! Naravno, imamo tako gratis. Da je opet dođete. Evo ga, 150. Evo može ovde. Može, može. Bravo. Dve tezge, par minuta, ceger skoro pun, ali izgleda nije kraj nabavci, jel tako? Da vidimo, treba će nam pistači. Pa idemo po pistači onda. Pistači, idemo kod drugara mog. Boga mi, kod njega je lep red, uvek. Sačekat ćeš malo, šta ti fali? Strpljen, spašen. Ćao, dobri moj. Ćao. Kakav si mi jesi? Evo, nije došao. Ti dobro? E, da. Evo, pravim neku divnu klopicu za neke divne ljude. Samo reći. Ovaj, treba će mi pistači, mili. Može, pečen sirov. Pečen ćemo uzeti. Koliko ćemo? Pistači. Čuli smo, pistači. Nego koliko? Daj 350 grama. Evo stiže. O! I pistači u ceger. Da. Hvala lepo. Živio. Jel to to? Jeste, a? Eto. Sve smo uzeli. Idemo da spremamo klopicu. Ti ćeš da spremaš, gosti da jedu. Da.
Što me zarazio bre ovaj sa ovom trubom, brale, samo idem i pevam jednu te istu pesmicu. Eto tako je Milan bez mnogo zadržavanja završio sve na pijaci. Svima se pohvalio da ima goste kojima će on da kuva. Seo na motor i krenuo. Odak da kuva! Znamo, Milan, ajde. Kao pretposlednji domaćin ekipe SO, Milan Gromilić večeras u svom domu dočekuje tim Biber. Taman da mi vidimo gde je vesela Biber šestorka. Da li su se uopšte skupili? Neverovatno, ali evo jesu. Sad će sigurno po poklon. Ej, kaži, kaži. Imam ideju. Ajde. Baletski igrač, uvek mu trebaju helanke. Jo! Spori! Uvek mu trebaju helanke za... Da, da, nekako da baš plješte. Da, sve ovako. Da, opa, idem. Da šljašti, istok, zapad, sjever, jug. E, a kako ćemo? Hoćete vi uoči s nama ili s nama? Nećemo s vama ako ne moramo. Hoće idemo. Momci su se iskusno povukli, a devojke krenule u šoping. Nisu daleko odmakle. Umesto helanki našle su pudle. Kukućinja na bateriji, čao! Taman što su nastavile, Zorana se setila da se danas ni jednom nisu slikale. Ani naočare za skijanje nisu probale, evo, od jutros. Šećeri smo! Šećeri! Nećete na planinu, nego kod Gromilića na večeru. Pa gde ste krenule? Tu ćete Milanu da kupite helanke. Okej. Okay. Jesu to muške ili je to univerzalno, jel? Jao, vid, znaš kako bi mu čučnule, o? Ne smemo ni da zamislimo. Pobednica! Ne da si ga na bola, nego reči nema. Zelene helanke sa šljokicama, blago Milanu, takve sigurno nikad nije imao. Jel imamo L? L? Nema, ima samo S. Samo S? Ma rastegnut će se to, bre. Hoće da uđe, on je bre. Pa to u pokretu, razumeš, to, to sve ima da se rastegne. Ček da probamo... Meni je ovo top. Ne može da mu bude malo. Misliš? Ma ja mislim da kao foru uzme. Ma neće, bre. Ma šta ti, bre? Aj, vuci tamo sa ničak. Jo, ma ga kao... Ma uzimaj, bre, uzimaj. To vitko. Poklon je znači izabran. Vrlo sam zadovoljna. Dobro ga ti nabode. Častim vas, pedinara. Da si živa i zdrava, nećemo ti ostati duže, možemo ti otpevamo nešto. Tri, četiri. Recimo. Tandrčak, tandrčak, vreteno. Tandrčak, tandrčak, vreteno. Dalje ne znamo, ali ovaj deo najznačajniji. Medija, realno. Auf Wiedersehen, hvala lepo. Ma bravo. Eto, poklon izabrale, platile, pesmu otpevale i napokon krenule. Kupili smo helanke! Kupili smo helanke! Kupili smo helanke! Svaka čast. Blago vama. Uspjeli ste, a? E, da. Zatvori vrata! Zatvaramo, evo zatvaramo, samo bez galame. Kombi lagano kreće, a krećemo i mi, da vidimo šta radi domaćin. I on je u pokretu, evo postavlja sto. Escajg. Čaše. Zvona. Komada dva. Ljute papričice su već na stolu kao dekoracija. Kartice za ocenjivanje. Šta radiš sad? Brojiš? Šest ljudi, šest čaša, sve po šest. Sve na broju i sve na mestu. Milan je izgleda zadovoljan. Valjda će to biti i kada vidi šta su mu suparnice izabrale kao poklon. Da vidimo! Kupili smo helanke! Kažete? Jadan čovjek. Zašto bre, on je baletski igrač, to je... Čekaj, hoće moći da uđe u... Senski, baš je senski. Ovo je za dijete u drugi osnovan. I to žensko dijete. Nije, nije, baš su za Milana. Devojke su preciznom metodom zaključile da će mu biti taman kad se rastegnu. Ne, stvarno, razvlači se, bre. Razvlači se. Evo, pokaži koliko se razvlači. Ej, prestanite, pokidaćete. Neću da samo da vidim. Ne možeš pa da gledaš. Da vidim samo. Ej, ovo mi se sviđa boja i ova svetlucavost. Pa sve je divno, odlično. Jeste. Div šta mislite, šta je Gromilić spremio? Slazim vam, baletski igrač sigurno nešto žilavo. Neće biti to tako jednostavno. Da? Da, da. Zanimljiva teorija, a sad ćemo i da je proverimo. Idemo da vidimo šta je na Milanovom meniju. Predjelo. Šta je predjelo? Što je sve paprikica, ukusi, mirisi. Idemo. Gde ćemo? Pet i šest. Samba rumba, pa pet i šest. Šta li to znači? Drugi gang. Tarta.
tatin valc? Ništa nam nije jasno. Glavno jelo će da bude pod tri. Šta, Milane? Seti se. Tango 5678. Zanimljivo, ali i dalje nejasno. Desert. Paris-Brest. Sve zagonetka do zagonetke. Ispisali ga. Meni Baba. Iz tri dela, a četiri stavke. Ajmo da dočekamo gosta. Mi svi. Ajde da ih dočekamo, evo, samo što nisu. Sećaš li se lepi grome moj? Nekada je to pod nama pucalo. Šta? Srce je u srcu. Šta? Spremite poklone. Spreman je poklon, spreman. Na gotov. Na gotov s poklon, gosti, a i domaćin. On je opet, evo, za stolom. A tu je i posluženje dobrodošlice, kao još jedna stavka na meniju. Namerno ovako malo krivo ću da postavim, da vidim ko je taj ko će se upecati reći. A sećaš li se lepi grome? Dobro mi dođe. Druže. Dobro mi došli. Bolje dobro te našli, poklon za tebe. Čekaj, piće uzmi. Aha, dobro, vidi što te čeka. Welcome drink. Tako je Tijana, piće dobrodošlice. Grom je baš domaćin čovek. Milan je inače i strava lik i sarađujemo mi inače ovako poslovno. Jaj, znači, probaj ih malo. Kada ste znali da je moja boja, znaš? Ne. Slušaj, ja, ja ali jedna priča da sigurno. Ako ti se ne dopada boja, obrneš ih i budu srne, tako da nema problema. Ne, ne. Da je to, to. Nadam se da će moći da ih obuče s obzirom da je S, ali dobro, on je baletan čovek, u fit je, u formi. Ona kuđu, ono. Ja jesam baletski igrač i ono jesu helanke ili ti uske neke pantalonice. Ja nosim iste takve, samo su druge boje i volim da nosim plavali. Ja odem i u prodavnicu u takvim helankama i svi su već navikli na to, tako da ništa čudno. Ja se nadam da će on baš te zelene helanke obući za finale. Što ti je ovo nakrivo? Opa! E, baš sam se pitao ko će, a ti malo nakrivo. Čuš ko će? Igor, on je stručnjak ekipe Biber. Ovde ćete provaliti sami. Predjelo samba, rumba, pet i šest. Samba, rumba, ča, ča, ča. Ne, namerno. Pet i šest. Pet i šest. Onda idemo tartatum. Voleo bih da znate, da pogodite. Tartatum, valcer. Da, valc. Bifte, će da... Znači, tročetvrtinski tartatum. Dobro. I taj valcer će se desiti unutra. I ovde me baš interesuje da li ćete da provalite šta je unutra. U tartatumu. U tartatumu. Dobro, a tango... Čekaj, tango. Imamo slow food večerasi, koliko ja mogu da primetim. Dva ganga i glavno jelo će biti tango. Aha. I onda će vam Paris-Brest biti... Objasnim što je ovo 5, 6, 7, 8. E, to ćeš ti da meni kažeš. Koreograf šta kaže? I... 5, 6, 7, 8. Koreograf rekao, ali teško da je gostima išta jasnije šta će tačno jesti. Vrlo interesantan je meni. Kašičice su možemo tu, maž... A da hoće su samo tri napre... kugla, da će šest. Da, da. Nije, pa nećeš sve da pojeli. To je samo da zamezite. Evo, ja ću tebi dati moju kuglu. Ajde, bebe. Ovo je neki urnebes. Ja ću da pratim šta radite vi. Nije ovo urnebes, sad ću ti kažem šta je. Pa šta je? I, Tijana. Nije to urnebes. Ipak urnebes, a? A da proverite vi to. Sprema čovek, nemoj. Evo, potka. Brzo! A je li tu sad ove papričice? Grome, molim, reci mi, ovo je urnebes. Ne. Ne? A šta je? Šteta. Od nečega. Ne. Objasni. Ima bijelog luka. Ima bijeli luk. Ne. Bravo, ajmo dalje. Zato je ovoliko šmeka ima. Šta je ovo kisela? Ima puter. E, šta je kisela? Sirći. Nar. Vinsko. Nar. Jel si nar stavio? Pa čekaj, ima ovo, šta je ovo crveno? Nar. Bre, pa, ne, to je samo dekor. To je biber crveno. To je dekor. Biber crveno. A, unutra vas interesuje šta su ove detalje, jel tako? Sušeni paralajs. Da, da, da. Sušeni paralajs. Evo, radit ćemo obdukciju. Znači, da rezimiramo. Puter. Meni se sviđa. Sirće. Beli luk. Vinsko sirće, tako. Dobro. Mali luk. Paprika. Ulično. Nema paprike. Kako bi nema, pa zašto je crveno? Sušeni paradajz. A sušeni paradajz. Da, sušeni. Ne pratiš, Tijana, ne pratiš. Ustanovili smo da je puter sa čeri paradajzom, levenim, sa belim lukom, ne znam, ono, rapsodija. Mogu da nastavim dalje? Da, molim. Hvala vam, čao. Za sada. Čao, Milane.
Što se kaže, svemir kaže, može da dođe predjelo, glavno predjelo. Jer ovo je bilo predjelo. Da mi odmah damo osjeća. A čekaj, ovo čak ni nije na tabli, jel? Ne. Nije. Na tabli je Samba Rumba 5 i 6. Vreme je za prvo zvanično predjelo. Na tanjir prvo ide kašika pirea od dinje. Zatim kuglice sveže dinje, komada 6. Pa pršuta sečena na tračice. I za kraj kao dekoracija, par listića nane. Moj prvi gang je spreman. Ajde. Jednostavno predjelo komplikovanog plesnog imena je brzo potezno servirano i evo stiže na sto. I ovo je Samba Rumba 5 i 6. Samba Rumba 5 i 6. Jel nećeš ništa još da nam objašnjavaš ili daj da probamo prvo početiti? Ja bih voleo da vam večeras ne objašnjava, nego da prosto sve te provaljujete šta je, kako je. Ne bih voleo da nam sažvaćeš, nego da mi žvaćeš. Grom, jel može Plavuša nešto da pita? Jel ovo u stvari na tanjiru ovo isto? To se ne jede, to se srebrno to. Tanjir se ne. Da, to je takav je tanjir. Kakav je tanjir? Ja sam toliko oduševljena aranžiranjem. Da li je to tanjir koji je, ne znam, srebrn od ozdola i slično. I ja mislim da to žene nekako uvek primete. Ja prvi put u životu jedem u ovakvoj kombinaciji. Just, ja vidim dinju. Dinja, je. Samba, rumba, ča, ča, ča. Dinja i pršuta. Dinja mi je bila super. Sad, kombinacija tih ukusa nisam baš navikla na to. Bože. Čekaj, voćke je šta? Dinja, Zorana, dinja. Ja bih rekao da dinja. Ja bih rekao, a kako je uspeo da napravi od nje kuglicu? Pa imaju za to. Tu mašinu za umanjivanje. Čovjek uči da kiši. Umanjio specijalni laser za smanjivanje. To su bile velike dinje, ali onda ih je on smanjio. Laser za smanjivanje dinja. Pite ti domaćina za svaki slučaj. O koliko ste ti voćko čudnovata? You rang. Nisam ja, ona je. Ovo da te pitan, kaže Nigi da imaš laser za smanjivanje dinja. Kako si? Da, ovo su mini dinje. Mini dinje, a? Postoje mini dinje. Pa kad postoje mini suknje, što bi mini dinje postoje? Tako je, tako je. Zanimljivo poređenje. Male dinje. Postoje jedna jako lepa alatka za to, kater. Koji je kružnog oblika, da. I samo iz dinjogreb. Dinjogreb, čuveni. Dinjogreb, da. Dinjogreb. I ovaj, uzmeš napraviš kuglicu i izađe ovako. Sad ćemo mi da proverimo ovu priču. Evo kako je uz Haninu i Larinu pomoć napravljeno ovo, reklo bi se, prilično neočekivano predjelo. Sa nama su danas dva velika šefa i jedan asistent. To si ti, jasno nam je. Da vas vidimo sad. Prvo se pršuta seče na tračice. Asistent demonstrirao, šefice nastavile i obe se odlično pokazale. Kako je, bravo, Hana. Naravno, mora koreograf da umeša svoje prste u ćerina posla. Devojke, hoćemo dalje, a? Da se ovo dopada? Da. Da vidi kako je lepo. Jeste lepo. Baš lepa pršuta. Šta mi treba? Da uzmemo dinju? Dobro, imamo dinju. Da. I šta treba da uradimo sa dinjom? Od? Semljike. Od semljike. Čime ćemo? Kašikom. Sve zna Lara. Aj, kašiku. Evo, stiže kašika. Čistimo dinju od semenki. Šta sad? Sada ćemo pravimo jedne jako lepe loptice dinje. Tako kruži. Vidiš? Hop. Zabodeš i onda napraviš krug. A, to je taj čuveni dinjogreb. Eto, tako je Samba Rumba 5 i 6 za otprilike isto toliko minuta i napravljena i za stolom skoro već pojedena. Sanja je privodi kraju, a Veljko je izgleda samo probao i batalio. Meni čudno, ja vas gledam kao, jao, mala dinja, jao, jao. Niko nije pitao, druže, što dinja i pršuta, kao svaki dan to jedete i kao sada mi to normalno, nego je čudna mala dinjica, jedino čudno. Jel ti ništa nisi pojao za to? Hajde, jesu. Ne mogu da, ja ne mogu da mešam te ukuse. Ne, je odlično, majke. Ne, ima to svoju formu. Okej mi je kao u redu. Veljko, ali grešiš. Ne smeta. Probaj. Probao, ne mogu. Uđi u fokus. Probao, ne mogu. Ne, a? Jedem slanu dinju, kako da jedem slanu dinju? Veljko je odmah u startu bio u fazonu, čekaj bre, kako sad dinja i pršuta, mislim, gde to ima? To je uvek rizik praviti te kombinacije, jer se to nekome sviđa, a nekom ne. Čekaj, objasni mi, a kako jedeš šljivu koja je punjena sa sirom, a preko ima pršuta? Ako je jedeš? Ko ljubav jedeš šljivu? Pa ne jedeš to. Ko bi to radio? Ja sam jedan tvrdoglavi lik koji jede domaću hranu i koji ne meša baš nešto slano i slatko. Ajde, bato, kreći. Ajde, molim te, sad reci šta je ovo dole? A bata! Što si ljuto?
Dinja, ko je rekao da je dinja? Dinja. Samo je druga vrsta dinje. I nešto sam se trudio, baš Italija, Francuska, to je interesantna kuhinja. I ovako da pravimo jedan mali umetnički pis. Ona. Ja volim dinju i pršutu i meni se to dopada. Sad na vama da odlučite što i kako. Okej. Okay. Vidimo se, Milane. Veljko nam ostaje da gladan. Ne. Ne. Ja sam probao. Ja sam samo ostao u nadi da sledeće neće biti šnicla s džemom. Nije nemoguće. Ovo je tek prvi gang. Hoću jednu dinjicu da ti uzmem samo. Ljubavi, na bodi. Uzmi sve. Sve su dinje tvoje. Sve su. Čak ne samo ću je. Čak i prpne od dinja. Danas i cvet, sutra uvela ruža. Imaš dve kod mene, izvoli. Uoba, idemo. Od ovoga ovamo halapljuca nema ni jedna. Evo imaš i tri kod mene. Izvoli. Od ovoga halapljuca. Slušaj ga, molim. Slušamo ga, evo. Nećeš ni ti uteć, sigurno. Nećeš ni ti uteć. Neće i nije. A evo stiže i sledeći gang. Vreme je za Tart Tatin Valc. Tek sad neće znati šta ih čeka. Pa ne znamo ni mi. Kraljica jabuka. Ne liči, ali dobro. Na ovu jabuku. Dođe šta? Džigerica kuvana u šerbetu, tri parčeta. Unutra je ona kao pašteta. Mua, voilà, top. Super. Sad. Šta sad, Francuz? Dodajemo našu belu kremu. Pavlaku za kuvanje sa parmezanom. Na to sve ćemo da dodamo džem od paradajza. Ni manje, ni više. Veljko će se oduševiti, već vidimo. Uz neobično predjelo broj 2 ide i ista takva dekoracija, seckani brokoli. Voilà. Moj drugi gang je spreman. Aj ti polako. Jabuka pečena u rerni, preko nje džigerica, ćureća, pa pasta od pavlake i parmezana i na kraju džem od čeri paradajza. To je taj Milanov Tart Tatin Valc. Ja mislim da neka džiga. Mislim da je drugi gang. Drugi gang. A šta je ovo dobro? Ooo. Objasnila nam je da je ovo drugi gang. Drugi gang. Drugi gang. U redu je. Jeste drugi gang. Evo, Veljko ne može da sakrije svoje oduševljenje. A i Nigoru izgleda nešto fali. Je li u ovom brisanom prostoru trebao da bude pire, pa ga nema? Da jeste, verovatno bi bio. Francuska kuhinja. Pogodite, vidite gde, šta, kako. Džigerica, džigerica. Čekaj, Tina, oduševljenja je, da? Ja to ne... Pita od jabuka. Ne, ovo je jabuka ispod. Tebi opet ona slatko-slano kombinacija, da tvoja omiljena, jel? Znači, jabuka, džigerica. Ovo je neka jabuka, džigerica i kečap. Morali francuska kuhinja, imajte na umu. Ništa te iznutrice to. Tripice, drobovi, džigerice, jetre, srce, mozgovi i ostali unutrašnji organi. Meni on fenomenalno. Stvarno, ja njega volim mnogo, ali ja on ne dem. E, znaš kako mi je drago, ne bude uvek da ja nešto. Joj. A da, ispade da ti stalno... Ajde, uberi jednu da se smiriš. Čudno. A što ću? Ja sam pojela jabuku, ovo ostalo ne mogu. Znaš, ja volim džigericu baš. A ja volim džigericu inače, jedem je malte ne svake nedelje, on dva, tri puta. Bodolija ne voli džigericu. Džigerica koja se kuvala u mleku. Molim. Da li se dovoljno kuvala? 100%, jeste. A? Aj, pitaj ga. Tebi deluje da nije, ja? Ja nisam ni probao. Pa probaj. Pa vidim. Ti ostade gladna večera. Ovako. Slušam. Izvini, ja te volim mnogo. Ne znam što bi učinio za tebe. Džigericu bi ti dao. Dao bi ti džigericu. Ali ja ne jedem iznutrice nikakve, od nju unutrašnje organe, od nikakvih životinja. Potpuno okej. Ni ja ne jedem džigericu, ja sam pojela jabuku. Znači, jabuka, džigerica je kuvana u mleku. Dobro, ona da, ali ova je kuvana u karameli. U čemu? U šerbetu. Što zboriš, be čovječ? Što zboriš, ali nije se kuvala. Ona je samo stajala, ne. Jako je interesantno. Znači, živa je. Ne, fora je sledeća. Stavljaš se džigerica u vrelo mleko. I samo koliko pusti ključ, jer ta džigerica, pošto je hladna, spusti temperaturu mleka i sačekaš da ona opet provri i sklanjaš. Ona unutra treba da bude kao pašteta, da se topi, taj središnji deo. Ne mogu ja to da probam, jer ja to... Nekima po ukusu, nekima ni malo. Ali evo, sad ćemo da vidimo kako je pripremljena ova druga tura tanjira. Jedina stvar koju sam morao ranije da uradim, a to je jabuka,
jabuka mora da stoji 24 sata da se od nje napravi kao pihtija, kao želatin. Znači, šta se uradi? Jabuka se iseče sitno, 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 sitno. Postavi se u rernu na nekih 160 stepeni, na nekih 20 i nešto minuta. Odstoji tako i onda ona, znači, nema kora, nema ničega, a izgleda kao da ste napravili pitu. Videli smo. A sad vidimo, pripremaš džigericu koja će se kratko kuvati u šerbetu, jel tako reče? Znači, šta vam trebaš za šerbet? Šećer, mlijeko. I to je to? Da. Hoćemo zajedno da spremimo? Može. Uključi tamo. Tata komanduje, Hana i Lara rade. Prvo na vatru ide šećer, da se karamelizuje. Može, šta je šećer? Mlijeko ide. Mogu ja? Gle, ajmo zajedno, svi, 1, 2, 3. Evo ga mlijeko. Kada se šećer skroz otopi u mleku, stiže džigerica, ćureća. I to je to. Šta je sledeće? Treba mi šerpica. Evo je. Hana, sipaš vodu. Lara, uključi. Nema, ove sve koordinacije, mora sve kao da koreografišeš. Ajde onda, koreografiši. Vruć. Lara, koju god? Na koliko? Pa probaj na maksimum. Vruća voda pa na maksimum, shvatili smo. Čekamo da provri. Jasno. To. Kakve, imam gazdarice ovde u kuću. Pustio sam stomak. Malo jesi. Tata! Molim. Tri voda. E, divno, super. Evo, stiže tata sa blago zasečenim čeri paradajzom. Kad se čeri skuva, očisti se od ljuske i dobro usitni štapnim mikserom. Zatim procedi i može u tiganj. Slobodno dodaj šećer. Slobodno stavljaj, stavljaj. Stiže sad i šećer. Stavljaj, ne sve, malo po malo, ajde. Stavljaj, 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 stavljaj. Tako, može. Ajde, ajde, stavi, malo. Daj Hani sad. Idemo, sve, timski rad. Hana proba i to je sve. Džem od čeri paradajza spreman. Za kraj, Milanova bela krema. Pavlaka za kuvanje ide u šerpicu, malo se promeša, kada provri, doda joj se rendani parmezan i to je sva nauka. Eto tako je nastalo ovo drugo predjelo, od koga se gosti izgleda nisu najeli. Lele, dvaj čekam glavno jelo, mužike se najade me, pošodovane se najada. Nisi jedina, samo su Boris i Sanja nešto pojeli. Ja, drugari, ošte ne znam gde je on rastao. Džem na džigericu, jabuka ispod, ovo, džigerica u mleko, druže, stiču za masti, dinsta na džigerica, malo soli, vozdra. Šta je ovo? Kako ovo da je? Joj, znaš? A ne znam, ja... Kulim ti se. Ali Veljko, ovo je francuski prizvuk. Ma, ljubav je, evo ti moj tanjir od srca. On je napravio nešto što bi se moglo reći da se jede i da je hrana. E sad, izgleda da nešto je Gromilića prebacilo, pa se istripao da smo u Francuskoj. Šta je sa to? I opet neko predjelo. Jel to predjelo? Nije predjelo, ovo i... Gengovi! Gengovi Zorana. A ovo je izgleda predglavno jelo. Šesta stavka trodelnog menija od četiri stavke. Gorgonzola prelivena džemom. Trudi vizualni ugođaj su bili zaista vrhunski. Gorgonzola ti služi da sad džigerica ovo ono skloni sve ukuse i da nepce opet bude... Da odvojiš sad ovo. Da te pripremi za nešto normalno. Te pripremim za tango, gospođo. Da ti pripremi za koljenicu. Doviđenja. Doviđenja. Evo sad će da se pripreme za tango. Ne znam kako ne razumeju čistu umetnost. Pazi ti njega šta je rekao, da te pripremi za nešto normalno. Koljenicu. Ti si šou. On je kao neki lik iz neke domaće serije koji uvek nešto drvi, pod navodnicima, ali to radi na jedan vrlo šarmantan način. Ispade da sam ja neki namćor i grozan tip koji uvek maltretira naše domaćine. Ja volim ne podnesem gorgonzola, čoveče. Stvarno, ja volim. Ne podnesem i odmah počujem na makedonske zboram, pošto sam ufrka. Ne, ja volim, ali samo da nije prelio svoj. Kako sam videla gorgonzolu, mislila sam da ću da krenem da skačem sa drugog sprata, jer gorgonzolu ne volim da vidim ni na slici. I volim sve vrste sira, pogotovo sir koji ima buđ, džem prosto ne mogu da u toj kombinaciji. Jao, da oni su se tako naljutili na taj džem. Ja sam jeo delove koji nisu bili prekriveni. Bilo mi je okej.
Meni je super, Jen. A dobro, eto, pitaj za recept, pa može svaki dan to kod kuće da praviš. Oduševljena sam kako je sve servirano. Na dačicu ti stane. Servirano je. Nemoj, pa neću, čoveče, vidi, alo. Uzmi kad voliš. Za sada se sa Milanovim gangovima samo Boris i Sanja dobro nose. Ona je pošopala celu džigericu i bila je u fazonu meni ovo divno, pa je onda i gorgonzolu, čak i moju uzela da pojede. Svidelo mi se jako gorgonzola sa ovaj pekmezom ili šta je ona bila, marmelada. To mi je bilo baš dobro i to sam pojela i tuđe, čak ne samo svoje. Da li ćete primetiti da je gospodin Pingović uzeo jednu čili papričicu? Apsolutno, to mi je druga. Nisam mi brojala sve. Druga. Zna se ko voli ljutu u ovoj ekipi. Da, mene su ovi iz ekipe Soli izglede totalno provalili, dovoljno da mi poklone ljute papričice, ja ne mogu ništa loše da kažem. Ja se bojim da pomislim šta će bude glavno jelo. Mi Srbi smo navikli na tu neku hranu koja je jednolična, koja da, je nezakčinjena. Da, i ostaću pri tome, bit ću Srbin seljak i neću stavljati pekmez preko šnicle. I neću jesti sa ovog malenog ovako i da, džaba. Sanja, prestani, dedeš, on je protivnički tim, čuš što ti kažem. Nije nego ona gladna, mučena. A ona je čak i jela. Gladna sam, ali ću preživeti jer je Milan naš prijatelj. Kad smo već kod Milana, dugo ga nema. Ima vremena. Ima, ima. Vidiš da te ne zovu. Sad ćeš da peglaš. Okej. Već gotovo. Brz si, nema šta. Uf, Milane, polako. Gde je glavno jelo? Gde je glavno jelo? Gde je glavno jelo? Evo ga, duh iz boce. U kuhinji je lom, ali i glavno jelo. Gde je glavno jelo? Stiže. Konačno vreme je za Tango 5678. Divljaju, svi čekaju glavno jelo, naravno. I ja. E, ajmo da provamo to i da im zadovoljstvo ispunimo. Ajde, Milane, ispunimo onda. Na tanjir prvo ide pire krompir. Pa malo slatkog krompira, batata. Pečenog u rerni. Zatim dva jagnjeća kotleta, grančica ruzmarina kao dekoracija, plus smajli od balsamico kreme. Wow. Valjda će i gostima biti wow, ne mogu da ga dočekaju. Milan je lepo servirao svoje glavno jelo i pohitao da posluži goste. Tango 5678 stiže na sto. E! Šta je ovo? Pazi da se ne nabodeš. E, dobro. Smajlence. Ovo je taj potpis. Ovo toliko dobro izgleda, mi žao da jede, majke mi. Lele Ruzmarinov, kako mi je. Znamo šta je. Kontam da se zeznuo, vidim, ladno je meso doneo. To je da me isti. Pravo, jel pravo? Pravo, Veljko, pravo. Probaj. To se jede rukama. A vidim, može ovako, može onako. Veljku izgleda ovako ne ide, pa će da proba onako. Nema ni nož normalan da sečeš, ali ajde, pošto je meso. Imaš ti rešenje. I Sremac uvek nosi britvu sa sobom ne da bi bio strašan i opasan, nego da bi u svakom trenutku mogao da izvadi britvu koja je oštra i da može da zamezi i odseče parče neke hrane. Milane! Pravi Sremac uvek nosi. Nosićeš, jel? Vidimo, vidimo. Mi... Što volim tako da vičem po kući. Milane! I ovo je jagnje. I pragnje. Sad ćemo da vidimo i šta je i kako je pripremljeno ovo glavno jelo. Jagnjići kotlete, vidi kakvi su. Oni su naravno marinirani u maslinovom ulju, so, biber i tako dalje. Malo ćemo sad ovde da ih ispanglujemo, čak sam i termine naučio. Svaka ti čast. Ajde sad, baci se na posao. Tata pangluje, Hana i Lara pažljivo gledaju. Evo, jagnjići kotleti spremni. Šta sad? Sad će bude ta-ta-ta-ti-ta-ta-ta-ti-ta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 -
Sad na ugrejano maslinovo ulje stiže malo belog luka i svežeg ruzmarina. A u šerpicu pored na kuvanje ide krompir, beli. Batat će u rernu. Peče se u ljusci bez ičega. Kotletiće na prženje. Po par minuta sa svake strane i to je sve. Devojke, krompir gotov? Krompir. Daj, krompir. Krompir skuvan, proceđen,
i uz dodatak putera i mleka štapnim mikserom pretvoren u pire. Eto, tako su tri petine Gromilića pripremile tango 5678. Još samo da ustanovimo kako će ko da ga jede. Samo me zanima da li se može se jede rukama. Da. Hvala. Pa evo jedem ja. I uz ođenja. Neko rukama, neko priborom, tek gosti napokon zaista svi jedu. Ovo je odlično. Mađo, ma nešto da se jede. Meso, Veljko, ili uživaš? Fenomeno. Nisam još me, prvo sam probao ova dva, da vidim da li je sve okej i okej. Može. Može. Jel može? Jel sve mi ti si našao svoje jelo večeras? Yes. Jedino je mi nešto, ko da sam u nekom fancy restoranu gdje ovo košta 800 eura, a ne mogu se nesti. Stvarno je to bilo kao u nekom vrhunskom restoranu. E, tu sam napunila svoj stomak sa 3,5 zalogaja. Od onoga što ja napravim ili što mi bude standardno u tanjiru i ono što ostane, ostane više na tome što ja pojedem nego ovo što je on izneo. Iskrena da budem, i meni je tu falilo još malo mesa. Sve je neslano. Pa evo to, traži soli čovjeku. Pa to tako Francuzi jedu. Brka večeras igra ulogu života. Navukli su me moji. The bad guy, the bad lieutenant. Moj tim je meni dao najgoru ulogu. Oni su rekli, ti budi taj koji će da seče, a mi ćemo hi-hu-ha. Jesam musao? Jesam musao? Nisi, Nigore. Stižem. Da, kažem, stižem. Ajde, Milane, pruži korak. Da li u vašoj soj ekipi može se dobiti malo soli? Da li imate soli? Barcelona! Kanda je znao? Verovatno vas je čuo. Da posolimo? Upa ti ga pretera, Baćan. Ajde sad ti me gledaj, broj mi je. Broješ mi paprike, broješ mi sok. Sve je generalno bilo malo neslano. Ja ne znam, oni bi izgleda biru najmanji jagnji na svetu. Kao kapitenka, znaš, ima odgovornost. Meni je ovaj rukohvat. Ovo su koščice kao od patke, a ne od jagnjeta. Šta je malo nešto, ne. Male su neke koske, ja ne znam šta je, ono je jagnješce, neko umanjeno. On je, u stvari, on je sve to smanjivao. On je uspeo da smanji dinju, da dinju pretvori u kliker. Verovatno je i jagnje pretvori u mačku. Jedite ovu šargarepicu, dobro, ima D vitamin, to je sad cool. Slobodno, to vam je ovo narandžasto. Nije nego batat. Koga? Ja, inače, batac ne volim, tako da to nisam jela. Da, ne odlično. Boris večeras jedini bez zamerki. Boris je jeo sve i posle onakve hrane ti više nemaš čulo za ukus. Tebi je onda sve jedno. On je u sebe natrpao džem i meso i sir buđavi sa džemom i sve u sebe stavio. I posle toga šta god da pojedeš, sve jedno ti je. Slano, slatko, puh. Sa slanim ste završili. Vreme je za slatko. Paris-Brest, samo što nije. E sad, nadam se da će i oni uživati u ovome, ali sigurno neće ostati ravnodušni. Ni do sada nisu bili ravnodušni. Naprotiv. Da vidimo. Krofnica ide na pola, po slastičarskim špricem na donji deo stiže krem sa pistaćima, pokrije se onim drugim, gornjim delom, lagano pospe prah šećerom i ukrasi sitno seckanim pistaćima. Moj dezert je spreman. Tip top. Valjda će sada i gosti tako da poližu prste. Paris-Brest, lepo serviran kolač sa kremom od pistaća, kao poslednji u Gromilićevoj neobičnoj večeri stiže na sto. Ja bih voleo da je ovo krofna sa kremom od pistaća i da odgore šećera ne so. Duboko u sebi sam se nadao da će makar taj dezert da on bude sladak, da ne bude slatko slan. Jeste sladak. Vidiš da će Sanja jest sajk da pojede. Aj, hvala. Top, jel da? Veljko je rekao top. Sva sreća da se pojavio dezert kojim je on bio opčinjen, pa je ovo nekako zaboravljeno. I ono što sam pretpostavio, krem od pistaća. Jao! Šališ me zdan? Da li bosi od početka voda nam donosi? Ljudi, pa ja to vidim i ja znam šta je. Jesam odmah rekao? Vrš. Dezert je bio ludilo mozga. Nije bilo puno slatko i to mi se baš dopalo, eto. Harmonija jedna ukusa u obliku kolača. Ovo je rapsodija. Rapsodija koja se zove... Imaš još ovoga, ali nemaš. Donesi, prijatelji. Još i deti moji. Okej. Znači, konačno te je našao. Dobro je. Sve vas je našao.
Da. Po prvi put ove večeri, svih šestoro za stolom jednoglasni. Za Paris Brest pljušte komplimenti sa svih strana. Glavnu ulogu ovde igraju pistači. Mnogo me zanima od čega je krem. I nas. Idemo sad u kuhinju da vidimo kako se pravi ovaj slatkiš. Kolač se zove Paris Brest. Dobio je naziv, bila je neka trka Paris Brest Paris. Biciklistički maraton koji se i dalje održava na svake 4 godine. Nego da vidimo. U šerpicu prvo ide 125 grama vode i 4 cela jajeta. To se lagano umuti pa se doda 125 grama mleka sa kašikom šećera i malo putera. Tata muti, ćere pripomažu i evo smesa za koru može na kuvanje. Kada završi Lara tamo sa testom, ostavimo malo da se prohladi i onda stavimo brašno da to dođe i da bude pravo kako treba. Dok se to kuva, Hana i Milan će da spremaju krem. U šerpicu prvo ide 160 grama šećera, 2 žumanceta i 250 grama mleka. Sve se to naravno umuti i opet štapnim mikserom i... 30 grama gustina. Sad će i to lagano da se prokuva i krem spreman. Kada se prohladi, njemu se dodaju sitno mleveni pistaći. Ovo isitnimo do te mere da to postane bukvalno kao pasta. Jasno, pasta od pistaća će se kasnije pridružiti filu. A skuvana i prohlađena smesa za testo, kome je dodato 200 grama brašna, ide u poslastičarski špric, pa u obliku krugova u papirom za pečenje obložen pleh i spremno je za rernu. To je to, a i gosti su konačno oduševljeni, posebno Nigor i Sanja koji su pojeli i Zoranin desert. Nešto sam pojela svoje, pojela sam i Zoranin, on je donao posle još jedno, pa sam i to... Definitivno najbolje večeras je bio desert. Prezadovoljni slatkišem, gosti evo od 1 do 5 ocenjuju izgled i ukus sva tri, u ovom slučaju svih 6 jela, trud samog domaćina i konačno opšti utisak čitave večeri. Grom je dobio od mene najviše ocene uprkos mojim opaskama za stolom. A opaski je, da se ne lažemo, bilo onoliko. Kada sam Veljku rekla vidi kako je aranžirano, on kaže pa pojedi sa taj aranžman. Svako jelo im bilo sa posebnom filozofijom, uključujući... S ljubavom. Yes, tako je. Uključujući... A dobro i sa šmekom, da se razumem. Ko ti je taj šmeko? Ne za šmeku. Uključujući i ceo escajg, tanjiri, yes. Ceo fazon, znači sve bilo... Ljudi, jeste videli da je svaki obrok imao svoju drugu priču. Toliko se videlo da se baš potrudio da da svemu tome jednu svetsku notu. Ocene su upisane, a kartice potpisane i idu u kutiju namenjenu timu SO, koja će do svečanog otvaranja u finalu stajati pod ključem. Naravno, šestorka koja sakupi više poena će kao pobednik nagradu od 1.000.000 dinara uručiti prihvatilištu za decu Beograda. E tako, vi ste svoje za večeras obavili. Sad bi mogli da vidite gde vam je domaćin. A oni ne znaju sad šta ih čeka. Samo zamišljaju. A mi ovde imamo neke jako lepe... igrice za mozak. Baš da vidimo šta si izmozgao. Gromiliću, hvala ti. I Sanja bi mu se zahvalila, ali nema kad. Mora da počisti i Nigorov tanjir. Svi znate čime se ja bavim i da u mom poslu je timski rad najbitnija stvar. Apsolutno. Sad bih ja voleo kod nas da vidim timski rad. Može? Sada plešemo ko balerine. To bi bilo zanimljivo videti. Mogu da vas zamolim da zatvorite oči? Ja ću samo skinuti naočare, kao da sam ih zatvorio. Muškarci, samo ispružite dlan. Jedan. Jedan. Bio jedan. Dovoljan će biti. Zatvori oči blizu. Da. Da ne čitujem, a? Da, nemoj da čituješ. Timski rad sa koleginicom preko puta. Nećeš žabu da nam staviš? Slobodno otvorite. Slobodno, da. E sad, šta je štos? Nam ješ samo zalješte. Dobro, slobodno, možeš iskulirati sad. Toliko mi je Nigor bio simpatičan kad je rekao da tu treba da okačimo zavese, jer to stvarno malo ličilo na garnišnu. Šta je štos? Svojom rukom jednu stranu. Čekaj, pusti to. Gledam sam. I drugu stranu. I otpetljajte se. A to je ta mozgalica. Milan je gostima zadao na izgled lak zadatak. Sve što treba da urade je da timski u paru rastave ove spajalice. Pa, ne, prećeš ti, veruj mi. Dragi gledalci, vidjet ćete nas u 16. epizodi serije Na večeri kod. Gledajte nas i za novu godinu. Kako ste krenuli, taman ćete do tada i da raspetljate. Nemoj da ispanemo glupi. Vi šta si joj uradio? Ništa ja nisam uradio. Svašta si joj uradio.
Sanja i Nigor ne mogu da se usaglase. Boris i Tijana nisu makli sa mrtve tačke, a ni Zorana i Veljko nisu baš daleko odmakli. Ajde, ajde. A sad ti, znaš, kada ću ti vratim ovo? Sad dok ga ne rešim. Jedna pomoć. Znači, sve mora da klizi. Znači, sve je kao i u plesu. E, ali onda nismo na dobrom putu. Kod nas ne klizi, sve je naše to. Vidimo, Zorana, vidimo. Izgleda da će ova igrica ostati bez pobednika. Rasvetljavajte to do sledeće nedelje. Do sledeće nedelje. A ja ću onda zamoliti Sanju da bude sledeće nedelje domaćin. Ako rasvetljava. I ako ne rasvetljaš, kao što verovatno nećeš, ti si sledeća domaćica. A sad da vidimo da li se i kako ovo čudo može raspetljati. Evo Tijana, probaj nožem. Daj bre, nešto bre, daj. Ko je ovo rešio? Nije rešeno. Igra. Samo ako će da izvrne. Igra. Je li došlo do ovde? Došlo i stalo. Jesi ne, znaš ni ti. Znam, brate, čekaj. Hteo sam da napravim štos, ali mi štos nije. To je isto kao ples. Plešeš, plešeš, plešeš i... Istog trenutka je to uspeo da odvrne ili kako se to već zove. To kad je on uradio, to tako deluje jednostavno, a i dalje mi to nismo uspeli da uradimo. Cure, jako je prosto. Hop, hop, hop. Isto. Promili ću dođi, ajde, čekaj. Pre nego što okačimo zavese, da zapevamo mi jednu, a? Može. Balerina, aha, balerina, noći su duge, a ja sam sam. Solim. Balerina, sam svim, ja i tvoj san, i zadatak. Koji i dalje niste uspeli da rešite? Lako. Jao, Bože, a kako deluje kad on uradi prelako, je li da? Pa ne, on kao pleše, pleše, pleše i hopala, vrem, šta? Zato je najbolji koreograf u regionu. Jeste, aplauz. Aplauz za najbolji koreograf u regionu. Jao, ja sam mislio da je mađioničar. Ko? Zato si ti u finalu. Bravo, Veki! Volim da stvari raslapam i da shvatim na kom principu to funkcioniše. Tako mi je bilo vrlo interesantno i od to uspeo sam da rešim, a ne znam kako. Bila sam ponosna na Veljka što je on to uspeo da skocka, iako sam ja bila taj njegov timski partner u tome, pa nisam u tome učestvovala, evo, bar jedan deo moje ekipe je uspeo da reši. Ovo što nam je doneo, prilično nam je umorilo mozak. Mislim da je hteo mogo sve da nas tera da radimo špagu, mislim da je to puno gore. Ovo je super, ovo nam je bacio kao igricu. Milan je svojim neočekivanim menijem, pa i samom igricom na kraju, uspeo da zbuni, ali i oduševi tim Biber, čije će boje sledeće nedelje braniti najmlađa od svih 12 učesnika ove sezone, Sanja Vučić. Doviđenja. Hoću s tobom da džuga. Bio je divan domaćin. Sve sam mu jedno jako zanimljivo veče. Dobro, možemo šerbet da pravimo? Da. Da. Ćao! Ćao! Ode nam dezert, a mi pripremamo dezert. Znam da pravim palačinke, što još znam da pravim slatku decu? Palačinke. Palačinke, je li tako? Mhm.